Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak posle dvonedeljne pauze nastavljaju sa prvenstvenim obavezama. U nastavku Superlige devojke Spartaka gostuju u Novom Sadu ekipi Vojvodine. Očekujemo da će igračice Spartaka dati sve od sebe kako bi ostvarile pozitivan rezultat protiv novosadske ekipe. Ispred nas je veoma važan period gde opet možda iz nekih okolnosti nismo uspeli da sprovedemo neke naše ciljeve u prethodnom periodu gde smo imali šansu u prethodne tri kola da osiguramo titulu prvaka Srbije, nismo u tome uspeli, ja opet imamo, što ću ja reći, popravni za vikend gde gostujemo u Vojvodini i gde imamo utakmicu praktično kojama možemo da odbranimo šampionsku titulu.